Dobro jutro, dragi gledalci. Dobro jutro, Srbijo. Nadam se da ste lepo proveli za vikend, da ste uživali sa svojim najmilijima za praznike. Mi nastavljamo naš jutarnji program. Želimo vam lep početak radne nedelje, ko radi danas ili ko ne radi, da još malo uživa danas do sutra. Da pozdravim i gosta našeg prvog, Borko Kašanski, urednik vesti u Srpskom telegrafu. Dobro jutro. Dobro jutro. Za novinare nema odmora. Nema, da. Vi to znate najbolje. Da. Evo, čekamo gospodinu Marića. Tu doći će za koji trenutak, a dok ne dođe, uvek je tu negde uvek Marić. Tu, evo, na primjer, u Srpskom telegrafu. Ovo je drugi deo velikog intervjua Milomira Marića. Ja sam ona i od juče čitala, ali uskršnji u stvari bio preključe, jel tako? Pa dvobroj može se reći i juče, da. Da, a ovo je nastavak. Vrlo zanimljivo. Vaša koleginica Tanja Kovačević uradila dobar intervju sa Marićem. Jeste, bio je plan da bude jedan nastavak, ali on je toliko stvari ispričao. Nemoguće. Da, da. Što bi rekli, pod jedan to, a pod dva na zahtev čitalaca. Da, da. Dali smo i drugi. Šta je vama bio negde cilj da saznate od Marića što možda niste čuli u emisijama ili niste do sada čitali u njegovim intervjuima? Iskren da budem, kad smo se dogovarali na kolegijumu, evo recimo, ja pamtim, dovoljno imam godina da pamtim i dane duge. Ja sam kupao, dugu sam čitao u školskoj klupi, onako za vreme časa, da ne vide nastavnici, na primjer. Tako da on je zaista svedok jednog vremena koje, evo, zahvata, Boga mi, dobrih 30 i nešto godina. Nije možda popularno, pošto nije tu da pričamo koliko je star, ali tako ispada. A za to vreme svi znamo svašta nam se promenilo, koliko ljudi, koliko vlasti od njegove knjige, što kaže Deca komunizma, koje je bio tek neki uvod u neko društvo, ono koje se menjalo, pa onda Milošević, Đinđić, 5. oktobar, ovo najnovije vreme. Znači, i što je najvažnije, o svakom ima da kaže po nešto. Prvi deo tog intervjua bio nam je posvećen onako likovima, pa smo razne stvari saznali o ljudima, a evo u ovom drugom zaista bih preporučio da ljudi uzmu danas Srpski telegraf, ne samo zbog toga, ali evo, otkriva šta su Amerikanci pre 20 i nešto godina, kako su nas doživjeli, šta su mu najavili da će se desiti, šta se desilo, ostvarilo se. Imao je susret sa jednim zanimljivim direktorom Američkog instituta za neka strateška istraživanja u Italiji, i čovek mu je otprilike najavio, barem u ekonomiji, neke stvari koje se evo danas obistinjuju. Srbi, drčni ste kao da imate bar 20 nuklearki. Da, čovek kaže, ja vas ne razumem i ponašate se tako kao da vas ima 80 miliona i da rastete sve više, toliko se kako bi možda i neku težu reč od toga da smo drčni rekao, i eto, bit će da nas je pročitao. Ali zanimljivo je, kad smo već pomenuli dugu, da postoji mnogo kuća u Srbiji koji dan danas čuvaju u dugu neke značajne brojeve, neke značajne intervjue. Mislim da je to negde domaći zadatak za mnoge koji sada rade, da se sačuva. Pa nema više tako. Mislim, to je bila prosto duga u to vreme i zagrebački start, možda neki pandan, i to je to. Slabo se danas može naći tako nešto na tržištu. S takvim imenima, mislim, da ne zaboravimo, Mira Marković je pisala za dugu, recimo, koja je bila sasvim suprotno usmerena protiv njene politike, njenog muža, ali je svejedno, ona je pisala te čuvene kolumne i tako. Mi smo u našem jutarnjem programu s vremena na vreme ugostili borce sa Košara, i ovde je jedan veliki tekst o njima, Veliki petak 99. godine za heroje sa Košara i srpstvo ostaće upamćen kao dan kada je počela srčana odbrana otadžbine od višestruko jačeg neprijatelja. Taj Veliki petak je 9. april bio, i to je današnji dan, i evo da kažem na sreću da nije možda vas, recimo, ili Srpskog telegrafa koji je vodio dugo jednu akciju da se ne zaborave ti heroji iz Košara. Ja mislim da su oni posle dosta godina izbili ponovo nekako u prvi plan, i da je stvarno, ne razumem da je punih, eto koliko, 17-18 godina to bilo prekriveno, kao da nas je sramota. Tako je, a pritom njima nije cilj ni bio prvi plan, njima je bio cilj da se čuje za njih, da se čuje njihova priča. Mislite, stvarno, svakoj normalnoj zemlji, mislim, neke zemlje obeležavaju neke datume nekih smešnih događaja, a mi ih bar imamo, i
Eto, na sreću, to se opet vratilo. Mi imamo i jedan tekst spreman koji još nije izašao, ne znam kada će, ali zašto se o košarama ne uči, recimo, u školama? To je isto jedna sramota da đaci, ajde, osnovna škola, možda su mali, ali u srednjim školama u Srbiji ni reč ili vrlo šturo, zavisno od volje profesora, uopšte znaju šta se dešavalo, dešava, tako da... Ovdje imate i izjavu borca Ivice Lazića koji kaže to su jake emocije i danas sanjam pakao kroz koji smo prošli. Ja bi stvarno voleo da ti ljudi dolaze da predaju deci, da im drže časove. Dobro jutro, gospodine Mariću. Pominjani. Vajstinu se rodi. Šta smo rekli? Hristus Vaskrse, Vajstinu Vaskrse. Ja sam ko Žika Šarenica. Mariću, pa ne možete vi se, vi ste u novinama, na televiziji, u šetnjama, na pijaci, ne možete postignete. Ne mogu da postignem. Sad smo pričali šta nam je Amerikanac predvide oko plata i to i... Pa dobro, ovaj Tito bio dobar, on je svoje radnike prodao po 1000 maraka. Od 66. i u Francusku, i u Nemačku, i u Švedsku. Gde god su odlazili, to je bila cena koju je Tito bio, izborio se. Ali to je bila ratna šteta. Te plaćali 1000 maraka, to je u sklopu ratne štete bilo. Da. Evo, pominjali smo ovaj intervju vezano za borce sa košara, a vaskrsla ideja o prenošenju pepela slavnog naučnika. Ministri bi Teslu u hram, naučnici kažu to je glupost. A Vaskrso je ministar kulture Vukosavljević, to se onako malo primirilo, sad će opet da krene polemika. Mada on poziva na taj primer Njutna i Darvina koji nisu ni malo bili vernici, a počivaju u Westminsterskoj opatiji, pa misli da bi to moglo i ovde. Međutim, vidim da reakcije su onako prilično oprečne, što bi rekli. Dobro, običaj je da ipak budu sakraljeni ljudi na grobljima, u crkvama, kako i doliko, i najveći ljudi. Čak i Stojan Milošević koji je sakranjen u dvorištu svoje kuće, nije to normalno, zna se gde se sakranjuje. Evo, u Poljskoj, na primjer, oni su Šopenovo srce stavili u crkvu, podelili su ga na Pariz, na Varšavu. Zna se gde je Kopernik sahranjen. Svi ti velikani imaju svoj grob. Nezgodno da je neko u muzeju. Evo recimo... Ta groblja, izvinjam se, su zaista i muzeji. Ne znam, Père Lachaise u Parizu, ja sam bio 2-3 puta. To je više muzej nego groblje. Tu su sad razni... Pa i naše novo groblje je... Polumuzej, pa... Dobro, imaju spomenici svih naših velikana i zna se ko je sahranjen u crkvama. Kod nas je bio situacija da su, evo recimo... Radoslav Grujić, profesor, je našao u ruševinama Svetih Arhanđela grob cara Dušana za koji se nije znalo. Onda je on nosio u kutiji za obuću i to se skrivalo negdje u Patrijaršiji. Tek evo, posle Drugog svjetskog rata je sahranjen u crkvi Svetog Marka. To je ta sudbina. Šta se to dešava sa kostima raznih ličnosti? Mnogi su doživeli da im se kosti prenesu. Recimo, Karađorđevići sad su sahranjeni na Oplencu. Nije normalno da bude u muzeju. Ja sećam prošlog leta kad sam bio u Nacionalnom muzeju Albanije i vidim mošti Svetog Vladimira u Nacionalnom muzeju. Ja se prekrstim, celivam mošti kako doliko, ali nije normalno da su u muzeju. To samo u tim malo poremećenim zemljama je tako, a ovdje su... Pošto smo mi normalna, onda glupo je da selimo išto. Ali recimo, bilo je tu razni satanistički obreda sa urnom Nikole Tesle. Čak su dolazili i oni japanski sektaši koji su otrovali metro Asahara i njegovi ljudi. Oni su tu pravili nešto sa pepelom Nikole Tesle pre nego što su otrovali tokijski metro. Znači, zna se gdje je šta, u hramu ili na grobu. Mogu ja jedno kontrapitanje, nevezano za to. Kako vam se svide ovaj intervju u prazničnom broju i danas? Čije? Vaš, Milomira Majića, ne znam da ga poznate. A ne čitam ja tog čoveka odavno. Zato što ima lepih... Ja sam od tog čoveka odavno digao ruke.
pošto od njega nikakve... Kaže, čitaoci tražili nastavak i evo mi danas ovaj dan. Da, odličan je. Pa dobro, znaš šta, i moj nepleti ga, hvala, znaš, ne samo ti. Hvala vam najljepše na prelistavanju dnevne štampe ovako ranom zorom. Biće prilike, vidjet ćemo se još. Srpski telegraf vredno radi i često su vaše kolege, a i naše kolege, naši gosti. A sad je vreme da čujemo najvažnije vesti iz zemlje i sveta.